Dragi prijatelji, ovo je jedan poseban video gdje ću vam ispričati svoje iskustvo koje sam doživjela u manastiru Sveti Nektarije na Egini. Kažu da nam Bog daje čuda da bi nas utvrdio u veri i verujem naravno da je to tačno i čuda se dešavaju svuda oko nas. Mnoge video sam ja snimila sa drugim ljudima, kao što je i manastir Ostrog, imate video gdje sam snimila sa majkom iz Kraljeva, gdje je devojčica progovorila posle 5 godina, kada je napunila 5 godina posle odlaska na Ostrog, to možete da pogledate. Ali, recimo, mnogi su mi se javili iz celog sveta, to znači naši ljudi koji žive u svim evropskim zemljama, u Australiji, u Americi, mnogi su mi se ljudi javili sa utiscima posle gledanja mog videa, mog odlaska na Eginu u manastir Sveti Nektarije, i to je nešto što je posebno neopisivo i zaista neopisivo, znači neopisivo. Ovaj video sam dugo žela da snimim i pripremala sam se, međutim, želim da prinesem ono što sam ja tamo doživjela, što još nisam u videu ispričala. Zato što smatram, nisam do sada ispričala, zato što smatram da je mnogo teško preneti osjećanja. Sve ovo što gledate iza mene, ove slike, to se dešavalo u toj sobi, čudo koje sam ja doživjela, u sobi Svetog Nektarija, gdje je on spavao na njegovom krevetu, to sve isto možete da vidite iza. I to je nešto stvarno, kažem, nisam snimila do sada zato što prosto nisam sigurna da li ću moći da prinesem sva svoja osjećanja, jer se, ponavljam, osjećanja stvarno najteže mogu opisati, ali imam potrebu da to ispričam zbog drugih ljudi. Kažem, mnogo bolesnih ljudi ima, mnogo bolesne dece, ljudi traže spas, traže lek, mnogi, kažem mnogi, stvarno toliko ljudi me je kontaktiralo vezano za Eginu da je to neverovatno. Ja idem ponovo 7 dana krajem maja meseca, ako Bog da, mislim, sve sam rezervisala i bukirala i ostaću 7 dana u manastiru, na Egini. Naravno, s Božjom pomoću i voljom da želim da budem što češće, što duže u manastiru, koliko je to moguće. Znači, hoću samo da kažem, pre nego što vam ispričam tačno što se meni desilo, hoću da kažem svim ljudima da je mnogo lako, koji žive, znači, u inostranstvu, koji nisu u Srbiji, koji nemaju priliku da idu organizovanim prevozom, to je najviše ljudi pitalo, naši ljudi koji žive u inostranstvu kao što sam ja. Ja, videli ste moje videe, ja nisam znala gde, znala sam mapu, kako, gde, šta, ali ništa nisam znala drugo kako da odem. Tako da sam se oslonila na Boga i na Božju volju i na pomoć da će Bog da me odvede tamo gde sam pošla, jel? I hoću da kažem da svi koji ne mogu da odu organizovano, mogu da odu do Atine. I taj ceo video imate, o 40 i nešto minuta, cijelo moje putovanje iz Londona do manastira Sveti Nektarije. Znači, ode se avionom do Atine, od Atine se uzme 96 autobus koji ide sat vremena pute i zadnja stanica, mislim da je zadnja, ali vidjet ćete, mislim da je zadnja stanica Luka Pirej, tu izađete i odete na E8, je port, znači izlaz odakle polazi brod za Eginu, ostrvo, i kada dođete u luku, znači, vidjet ćete veliki, ogromni su brodovi, i to imate sve video, imate i na oba moja kanala imam video o tome, imam i Eginu, vlogovala sam se Egine, znači na LunaTube, tako se zove YouTube kanal, imate video o tome, imate na glavnom ovom kanalu video o tome.
Tako da stvarno ja sam se trudila što više da objasnim, ali naravno mnogo je teško kada se ne zna i kao što i meni bilo teško, ja stvarno iskreno to razumem i trudim se, sa mnogim ljudima sam pričala čak telefonom i čuli smo se i pisali i tako. I hoću da kažem, znači da nije uopšte problem, znači od aerodroma do Luke Pire se putuje sat vremena autobusom, a onda se putuje brodom do Luke na Egini sat vremena, znači od Luke Pire do Egine sat vremena brodom. I onda preporučujem svima da iznajme smeštaj pre nego što dođu tamo. Mislim da može da se nađe smeštaj, ali verovatno u sezoni je malo teže. Međutim, ja sam rezervisala hotel unapred. I uopšte nije skupo, apsolutno ništa, ni hrana, ima svega, ljudi su ljubazni, najbolje ljude na svetu, ja sam govorila pre toga da su najbolji ljudi na svetu u Stokholmu, u Švedskoj, stvarno divni, ja ne mogu da vam opišem tu dobrotu, to prijateljstvo, to je nešto neopisivo, ali kada sam videla i ginu i te ljude, znate kada nešto pitate, neće da vam samo kaže, nego će da vas odvede, da vam pokaže, da vas odvede gde treba. To je nešto neverovatno, to sam doživjela i od vozača autobusa koji vozi, znači imate autobus koji vozi, možete taksijem od Luke da odete do manastira 10 minuta, a može i autobusom, 1 euro košta autobus, da se ide mnogo često autobus, odmah od Luke imate autobus koji vozi i koga god da pitate, svako će da vam kaže za manastir, 1 euro košta. I mene je autobusom vozila žena, je vozila autobus, sve što sam je pitala, ona mi je objasnila i pokazala i rekla gde da izađem i uopšte stvarno toliko su ljubazni da ja ne mogu da vam opišem. Znači to je onako na početku, mislim, samo da kažem ljudima da kogod ima želju da ode, put će da mu se otvori kad je vreme da ode, jel? I neka uz Božju pomoć i uz veru ode, da se ne plaši. Ja se nisam plašila, razumete? Ja sam otešla, ja se nisam plašila. Ja sam mnogo želela da odem. Međutim, mnogo sam iskušenja imala od toga da sam ostala sama i otešla sama do tamo, da se nisam snašla, da sam stigla kasno. Treba da se stigne prepodne u Atinu, da bi se prepodne ili do 1-2 sata stiglo na Eginu, zbog toga što se manastir zatvara uveče. Tako da možete jedan dan da dođete, pa sutra da planirate da idete u manastir. A možete da dođete ujutru rano, pa istog dana da odete u manastir. Znači, sve zavisi kako vi želite. Ali nije komplikovano, međutim, samo treba pitati. Eto, svako će da vam kaže, svako će da vam pomogne. E, sada hoću da vam kažem nešto. Znači, ja nisam imala nikog. Žena koju sam poznavala, Natalija, divna, stvarno živi u Atini. Ona je otišla, bila je u Srbiji tada. Tako da ona meni samo, kao što ja vama sada pričam, tako ona meni napisala autobus taj i taj, ideš do Pirea, ideš ovo, ona samo mi napisala poruke da je žena bila u gužvi, bila je u Srbiji. Tako da sam se, znači, oslonila na sebe i krenula i stvarno, bilo je teško, ali, znate, ono, to je veličanstveni strah neki koji se ne može da opiše, i želja da se ode, a i to ta neizvesnost koja vas čeka na putu. I, znači, nikog nisam imala, samo mi je rekla mi je Milica iz Obrenovca, sa kojom sam snimila video, koja je ostala trudna posle 12 godina, znači žena nije ostala trudna 12 godina. Čula je, Bog joj je pokazao put da na Facebooku vidi da grupa ide za Eginu i rekla je suprugu, idem da želim da rodim dete i znam da će da mi to pomogne. Otišla je na Eginu, vratila se, ostala trudna i rodila dete i sada devojčica ima, mislim, 4 godine, 3-4 godine, Nektarija se zove. I taj video ceo, sve mi je ispričala, imam na drugom kanalu, dosta je gledan i ljudi ga gledaju, znači čudo koje je doživjela ona i svedoči o tome, tako da i to pogledajte. E, ona mi je rekla za monahinju Filotea, se zove monahinja, koja je Ruskinja, a koja govori srpski jezik. I kada se završila služba, znači ja sam ujutru došla u manastir, otišla sam odmah službe, već bila počela,
I ja sam stvarno imala sve i dugačku haljinu i maramu i sve. Međutim, vratila me je ispred žena ima koja dežura da uzmem suknju neka koja je bila široka da obučem i tako uđete na službu i služba, znate kako je, ja imam i to ceo video službu isto na drugom kanalu, to je služba, liturgija iz manastira Egina, ko želi takve stvari da čuje, da pogleda kako monahinje pevaju, da pogleda kako je, dok se molio Svetom Nektariju i Majci Božoj i Isusu Hristu, dok se molio sveštenik, on je plakao taj video, znači ako želi da pogleda, to je video stvarno za one ljude koji su žele da dožive duhovno bogatstvo, duhovno blagostanje, duhovni blagoslov, a da nisu u mogućnosti da odu i koji žele, to je i za zdravlje i za sve, što, za sve probleme koje imate, možete da se pomolite da poslušate taj video, znači koji imam na drugom kanalu. I ja, znači, kada se završila ta liturgija, ja sam prišla, pitala za monahinju Filoteu koja je ona i oni su mi pokazali, ja sam njoj prišla i ja sam rekla da sam došla iz Srbije, da sam došla sama i tako. I pazite, da nisam ja nju imala, da mi nije pokazala, ovo što ne bi znala, pored crkve odmah, znači u istoj zgradi, ali su samo druga vrata, su mošti Svetog Nektarija, glava, delovi moštiju, predivne ikone, predivna ikona Svete Petke, ogromna, koju nikada u životu nisam nikada u životu nisam videla, predivna, jer ja slavim Svetu Petku i mi slavimo i ja mnogo poštujem Svetu Petku. Tako da tu sam videla. Međutim, i ove video, evo, iza imate mene, iza mene možete, znači, da pratite, da gledate snimke iz te sobe. I onda mi je ona rekla da je sada druga, pored crkve, je, kaže, idi pravo, i tamo jedna žena ima, otvorit će sobu Svetog Nektarija, tamo da odeš, kaže ona meni, da se pomoliš, tako je njegov krevet, ako si nešto ponela, stavi na krevet i podrži malo, pa posle uzmi. I ja dođem tamo sa strahom Božim, znate ono, sa strahom Božim priđite, znate kako, to je toliko u meni bilo, ja da mogu da plačem sada, toliko veličanstveno, toliko ono, strepite pred svetima, zato kažem, teško je opisati to. I ja idem i sada ta vrata su bila otvorena od te male zgradice pored crkve i tamo vidim druga vrata su otvorena, žena jedna, i ona dođe i otvori vrata nama i ništa ne kaže, samo ona otvori vrata. I sada pored mene je bila još jedna žena koja je tu došla, pa smo nas dve, znači, ušle same u tu sobu. Ta soba, evo, vidite pozadi, iza mene ovdje vidite, ima krevet Svetog Nektarija, ima sve soba, je cijela, održava se, čisti se, čuva se gdje je Sveti Nektarije živeo, gdje se on molio i tako. I ja vidim ova žena, ja sam ušla, znači imala sam telefon da mogu da snimam, uključen, i kako sam ja ušla, znači ja sam snimala i čučnula sam sa tom ženom dole, znači klekla sam da se pomolim, jer je ispred, ovako je krevet, evo, ovako ima stvari, jedan ormar Svetog Nektarija, a ispred je ogromna velika presveta Bogorodica kojoj se molio Sveti Nektarije. I sada meni je ispred monahinja Filoteja rekla da se čuda dešavaju ispred te ikone Svete Bogorodice, jer kažu da mnogi uđu i vide kako ona otvara i zatvara oči, i kaže ona meni, baš se to desilo juče. I ja, znate kako, kleknula sam sa tom ženom, pomolila sam se, i sada ta žena koja je nas uvela, znači ona je sela na stolicu, ima tu pored i mi smo tu jer soba se čuva, i ova žena je ustala i ja sam ustala, i sada ova žena je izašla koja je pored mene bila, a meni, mi smo sedeli dole klečale i ova žena je ustala i otišla, ja sam ostala još dole na kolenima i
sva sam drhtala, verovatno, ja ne znam, meni onda ta žena kaže da ustane i da se pomolim ispred presvete Bogorodice gde se molio Sveti Nektarije. Ljudi, evo, to je nešto što ja ne mogu, znači zašto sam dugo čekala taj video da snimim. Zato što kada sam ja ustala i kada sam ja pogledala u presvetu Bogorodicu, ogromna, znači baš velika ikona, ogromna, evo mislim tu iza mene imate slike, sve to možete da vidite. Znate kako sam ja počela da plačem? Ja sam tako plakala, ja sam jecala, ja sam plakala kao malo dete sam plakala. Ja to ne mogu da vam opišem koliko sam ja plakala. I ja ne mogu da se zaustavim, ne mogu da se zaustavim. Ja sam toliko drhtala sam koliko sam plakala. Suze su samo letele. I ova žena mene gleda i pošto smo sad nas dve ostale same, ova koja čuva sobu, i ja se pomerim i ja nju pitam da li mogu da slikam. Verujte mi, sve ovo što vidite, sve mi je ona dozvolila da ja snimim sa blagoslovom, mislim sa dozvolom, rekla je slobodno sve. I sebe sam snimila pored kreveta i stavila sam glavu na krevet Svetog Nektarija i kako sam se molila i Svetu Bogorodicu. Pitala sam je, znači sve mi je dozvolila to da snimim. Verujem svuda da je sve zabranjeno, možete i tako, međutim ako pitate, ako vam dozvole, može da se snimi. Tako da, ja sam izašla iz te sobe, ja ne mogu da vam opišem kao totalno rođena ponovo. Suze su letele same. Znači, dovoljan je bio moj susret da vidim, da ustanem i da pogledam Majku Božju, Bogorodicu, tu ikonu, da sve što je valjda u meni godinama se skupljalo, probleme godinama koje sam imala ili šta ja ne znam, ne mogu da vam pišem. Znači, to je sve izašlo iz mene tog trenutka da ja ne mogu da vam opišem. Kao da mi se duša očistila, kao da je to je stvarno jedno čudo. Jer gledajte, ako ja sam klečala dole, sada da vam dalje objašnjam, ja nisam se pripremala da plačem, niti ja nisam plačljiva osoba. Prvo, ja sam se davno isplakala, razumete, ja mnogo retko. Kada ja plačem, to da znate da je kraj sveta za mene. Međutim, ja stvarno nisam plačljiva osoba i ne plačem. I to nije bio taj plač kao tuge, to nije bio taj plač. To je bio moje konektovanje, znači moje, tako da moja duša se od tog trenutka konektovala sa Svetim Nektarijem, sa Presvetom Bogorodicom, moja molitva i ja ne mogu da opišem, prosto ljudi koji su verujući to će bolje da razumeju. I onda sam izašla, otišla sam u prostoriju gdje se može sve da kupi, znači ulje može da se kupi, može da se uzme ulje, postoji da se kupe prazne bočice. Znači ovako mogu da se kupe prazne bočice pa se natoči ulje, može to rade svi pored groba Svetog Nektarija. Znači napunite flašicu uljem gdje gori kandilo, isto kandila, i to donesete. A može da se kupe ovako mala ulja, možda ima i veća, ali tako sam ja dobila kada sam tražila ulje Svetog Nektarija. Ima i ono miro i tako. I onda sam tu kupila ikonu Majke Božje. Evo ovu. Znači to je ta ikona ispred koje se molio Sveti Nektarije. Eto tako izgleda. I ovo je naravno ikona koja je isto takva napravljena. Pa može da se kupi u manastiru. Eto, dragi prijatelji, to sam za sve vas koje interesuju takve stvari želela da podelim to, i to je još jedan razlog što odlazim ponovo. Prosto želim više vremena da provedem jer sam sve to nekako brzo za dva dana, mislim da je kratko vreme, ali kogod osjeća potrebu, kogod želi da ode i ko može da ode, treba da ode, jer je Negina i manastir Sveti Nektar je zaista jedno sveto mesto gdje se dešavaju čuda. Eto, toliko od mene. Ako želite nešto više da pitate ili da pričate ili da pričamo i tako na tu temu, javite se. Ja sam skoro sve stvarno ispričala. Ne ustručavajte se, ne plašite se da odete sami, jer Bog će biti na putu sa vama. Veliki pozdrav!